Ćao ljudi! Ćao! Dobrodošli na naš kanal! Dobrodošli u još jedan novi video. Vodimo vas na jednu novu destinaciju, na onu destinaciju koju ste baš baš puno tražili. Kao što ste videli u vlogovima, bili smo u Egiptu. Konačno! Konačno! I mi smo jedva čekali ovo putovanje. Da, stvarno smo dugo čekali i mnogo smo sretni što smo bili tamo. Proveli smo fantastičnih 7 dana. To je ono što ste najčešće pitali. Koliko dugo smo bili tamo? Da, 7 dana i sve smo to obišli za 7 dana. Svi misle mjesec dana kao da smo mjesec dana bili tamo i sve ovo obišli. Ne, mi smo strpali sve ovo u 7 dana da bi vam pokazali što više i da bismo mi osjetili onaj pravi Egipat. I stvarno nismo se umorili. Nismo, ali smo zato vidjeli mnogo toga i preporučujemo vam 14 dana. 7 dana za obilaske i 7 dana za relaks i odmor. Možda svaki drugi dan neka ekskurzija. Pa da, tako. Ili da se strpate u početku i onda na kraju odmor. Može i tako. Da. Naše putovanje započinjemo na aerodromu Nikola Tesla u Beogradu. Na ovo putovanje smo krenuli s agencijom Odeon World Travel. Mi smo išli Air Cairo. Vi verovatno kada budete išli ćete charter letom, Air Cairo zna da kasni, nama je malo kasnije. Da, nismo imali stvarno puno čekanja, sat vremena možda sve ukupno ako se to sabere oduzme. Znači stvarno nismo puno čekali, što je odlična stvar jer vi ujutru morate da budete jako rano na aerodromu. Mislim da nam je let bio u 6, a krenuli smo u pola 8, 8, tako nešto, ali da. Sat, dva je kasnije, ništa posebno. Kad smo se vratili, kašljenje 0. Znači, sjajno. Super smo prošli što se toga tiče. Smestili smo se u nekoliko hotela. Prvi hotel je bio La Branda Royal, da. Gdje se nama najviše svidjela hrana. Hrana je bila skroz okej, ali to je ono što morate uvek da obratite pažnju kada birate mesta i to jest zemlje u Africi, jer stvarno hrana nije približna nama, nije ono na što smo mi navikli. Ubacuju razno razne začine, naprimjer piletinu spremaju sa kostima i tako dalje. Neke čudne stvari, slatko im u principu žele. I onda, da, mislim, isto je tako i u Aziji. Da. Tako da, ne znam šta da vam kažem što se toga tiče, nemojte da očekujete, ne znam ja šta, ali nemojte ni da očekujete da nećete jesti, naravno. U svakom slučaju budite umireni. Odmah ćemo reći ono što ste najviše pitali, to je što se tiče virusa. Da, stvarno ima slučajeva da ljudi pokvare stomak, ali to nije uvijek virus. Uglavnom ljudi kada vide sve te silne džakonije, žele da probaju od svega pomalo, što je katastrofalna greška. Da. Kada uzimate obrok bilo gde, gledajte da uzmete jednu vrstu mesa, eventualno salatu i to je to. Znači, nemojte da uzimate recimo i govedinu i piletinu, jer inače to ne jedete. Znači, i ribu i morske plodove i sve to natrpate pomalo i kao po zaloge šta će mi biti. To je ono na što vi niste navikli, što je onako baš bum za vaš organizam i za stomak. Tako da, vrlo često to nije virus, nego samo eto, želja da probaš to više. Znači, polako, dozirano i... Hotel La Branda je bio jako dobar. Jeste, bio je sasvim okej, sasvim korektan. To je hotel sa 5 zvezdica i ono na što morate da obratite pažnju, to je da zvezdice nisu merilo kvaliteta. Mi smo prošli jako puno hotela sa Odeonom i vidjeli smo da neki hoteli koji imaju 5 zvezdica, bukvalno smo se pitali i dalje ovo realno. Mislim, ne bi dobili ni krat od jedne. Zašto nemaju, da. Zašto? Ali poenta je da oni jako teško dobiju te zvezdice. Kada ih dobiju, jako ih teško i gube. Niko ih ne može skinuti, znači može bukvalno da propada hotel, zvezdica ostaje, što je dosta diskutabilno, ali mi smo napisali post sa 5 hotela, znači izabrali smo 5 hotela koje smo mi smatrali, za koje mi smatramo da su jako dobri i da možete da osjetite u njima, da vam sve bude super i sadržaj i hrana i da bude za svakog po nešto i za one koji imaju više novca i za one koji imaju malo manje novca. Čak se u tih top 5 našao jedan sa 4 zvezdice. Pogledajte dole, čekirajte link, imate link do tog posta, da mi sad ne pričamo o svim hotelima. Drugi hotel u kojem smo odseli bio je Sheraton. Da. Ja sam jako dugo žela da odsednem u Sheraton, bilo gdje ne bilo koje destinacije. Međutim, jako je to sve bilo korektno, sve bilo okej, nemojte ništa površno shvatite, nije to bilo to. Da, pomenila Branda više legao nego Sheraton. Ne znam zašto, ali nešto nam hotel nije legao. Možda zato što nismo imali vremena da malo duže budemo u njemu. Bazen je okej, sve je okej, plaža je divna i sve to, ali nekako cijela ta priča... Nešto nam je falilo, da se to desilo, to je možda još neki dan tamo.
Pa Jer mi smo možda, bukvalno ne prespavali znam, i krenuli na jednu ludačku ekskurziju o kojem ćemo vam pričati. Ove, možda je to eto falilo. Možda. Treći hotel u kojem smo se smestili, u njemu smo bili najkraće, ali nas je... se kostavio. Oduvao. Da, to je Baron, Baron Palace i definitivno nešto što bismo mi od srca preporučili svakom ko može da izvoji za medeni mesec, jer to je hotel gde ćete dodati, dostavite taj pravi luksuz, gde ćete se sređivati i za doručak i za ručak i za večer i gde ćete imati taj neki royalty, znate, ono, medeni mesec, full vibe. Da. Znači, bukvalno. Da. Da, i meni taj hotel isto mnogo legao. Da. Inače, pun naziv hotela je Baron Palace Sahal Hašiš. Sahal Hašiš je deo Hurgade, to je novi deo koji je u izgradnji i poprilično je ludilo i povezane su, resorti su povezani s šetalištem, imate svašta, resorti su na, ne znam, 100.000 kvadratnih metara, da. Bukvalno, tako da jako, jako lepi deo Hurgade i za oni koji hoće stvarno odmor, ali da, eto tako mogu busem da odu do centra. Sasvim lep deo i definitivno Sahal Hašiš se nama najviše dopao i što se tiče mora, jer imate i koralnu i peščanu plažu, skoro u svakom resortu. Sa druge strane, resorti su ogromni, znači to su nenormalno veliki resorti. Na početku ovog videa nismo rekli, ovo neće biti klasičan vodič, stiglo nam je brdo vaših pitanja i od sada ćemo se truditi kad radimo ove video vodiče da u stvari odgovaramo na vaše pitanja koje ste nam postavljali ili putem maila, ili u demo, ili ispod fotografija koje smo objavljivali tokom putovanja. Tako da ćemo se truditi da pokrijemo sve ono što je vama bilo interesantno, da možda zaobiđemo ono što je možda nama bilo, a vama neće biti tipa mesto za fotkanje, šta ja znam, ovog puta ne pričamo o tome, pričamo samo onom što je vas interesovalo. Sad možemo krenemo sa ekskurzijama koje su bile i više nego sadržajne i odmah ćemo vam reći da mi ne možemo da vam kažemo koja ekskurzija da uzmete osim sve. Da, no... Ne može ništa da se odvoji. Stvarno ne može ništa se odvoji. Da vam kažem koja je bila najbolja, ja ne mogu, ne znam da li ti može. Pa ne mogu. Mislim, meni je najveći utisak bio naravno zato što sam ušla u piramidu i taj utisak kada vi se, mislim, kada se spuštate pa se posle penjete tim jako uskim hodnicima, meni je to stvarno bio utisak, ali možda će to nekom biti samo rupa i krš. Mislim, da. Zavisi od vas, zavisi od toga šta vi očekujete od izleta. Ono što sigurno znamo to je da ćete se oduševiti kada budete videli korale i kada budete stigli do Rajskog ostrva. Da, to je ekskurzija koja se zove Rajsko ostrvo. Uopšte nismo krenuli redom. Nismo krenuli redom, ali... Ali Rajsko ostrvo, da... definitivno, ko voli gnjuranje, ko voli da vidi taj podvodni svet, evo gledate malo sad kako to izgleda. Da sam se ja pitao, ja bi tamo ostao ceo dan. Tamo smo bili možda sat vremena, imali smo priliku sat vremena da gnjuramo, što je meni bilo malo. Iskreno, trebalo bi mi mnogo više da vidim sve, i to je ono što ja volim od mora i to je meni najvažnije. Dok je, naprimjer, meni bilo i više nego dovoljno. Znači, meduze koje ste vidjeli u snimku, to jest na snimku, uopšte nisu opasne, ne peku, neće vas povrediti. Bukvalno vas dotirnu i pobegnu, onako, toliko su plašljive, ali su ogromne, ljubičaste. Nikad nisam bio bliže meduzi. Kao neka kesa da pluta pored. Da, tako nešto. Baš... Ali njih nećete vidjeti inače svuda, nego ne. Samo kad idete na ovog, znači kad idete na gnjuranje, to jest na ovaj... na ovu ekskurziju Rajsko ostrovo, da. Tako da nemojte da brinjate da ćete ih vidjeti negdje u plićaku i da ih ima jako puno ili šta ja znam, ali definitivno ekskurzija Rajsko ostrovo preporučujemo, hranu dobijete na brodu, onako dosta sadržajna ekskurzija, vidite taj, odlazite na taj sprut, tako da ga nazovemo, jako je lepo, jako su lepe boje, voda je jako čista. Prelepo je, da. Pitali ste nas da li je more toplo, jeste toplo, mi smo se kupali sada u aprilu. Dole, znači, svi koji idete u maju ili poslije. Biće vam ekstra. Baš, mislim, lepo smo se kupali, nije nam bilo nešto posebno hladno vode. No, uopšte nije odmah. Ali dobro, i gledajte da odmah skočite sa broda. Ja sam se malo cimala zbog tih meduza, znači, ja, užas mi je bio nešto za tog mižak. Ali na kraju, kad uđete, onda vam je... Da, dobijete masku Peter Aja na brodu. Posledno što niste ostali duže, meni nije bilo, ali nije mjeste. Da, dobijete, znači na brodu dobijete masku Peter Aja, dobijete kafu, piće, voće, taj jedan obrok koji je bio jako dobar, mislim, jako, stvarno je bilo da ok, meso i sve je bilo super, tako da to je jedna ekskurzija. Sljedeća ekskurzija, Luxor. Luxor kao nešto što, ako ste ljubitelji, mislim, neko ste ljubitelji, ako ste otišli u Egipat, a niste otišli do Luxora ni jednom, a bili ste u Egiptu, ne znam, nekoliko puta, kao da nikad niste bili u Egiptu, i sve to što ste videli je ništa, piramide jesu fantastične, piramide jesu nešto što morate da vidite, Kairo, morate da vidite, to jeste jedna od ekskurzija, ali Luxor. Luxor i hram Karnak, to je...
Ta Znači, masivnost tih građevina, nisu to zgrade, to su građevine, to koliko je to veliko. I kad vi pomislite da je to, da su to gradili ljudi bez ikakvih mašina, bez ičega, znači da su se oni trudili da tako crtaju po tome te hieroglife. I da to je ostalo do dana današnjeg, da mi to možemo da vidimo, pipnemo, da budemo deo cijele te priče, da, stvarno. Da vidite te boje koje su oni koristili. Znači, to je, ljudi, jednostavno nešto što... Imate tu neku povezanost sa tim ljudima koji su živjeli toliko godina unazad, koji su se, znači ti kraljevi i faraoni koji su se trudili da pokažu svoju nadmoć, da pokažu to koliko su oni jaki sa tim masivnim zgradama. Znači sve ovo što se sada radi je... koja se trudila da bude jaka kao kralj, pa se oblačila kao muškarac, stavljala lažnu bradu, što šta nešto. Znači kada čujete cijelu tu priču i budete tu i prisustvujete tome, to je Egipat, znači to morate da doživite ako odete u Egipat. Ako ste bili jednom, ajde, može da vam se oprosti da ste otišli na odmor i to, ali ako drugi put idete tamo i ne posjetite Luksor, nemojte više da idete tamo, zato što niste videli ništa od Egipta. Stvarno, Luksor i Kairo piramide jesu Egipat. Sve ovo ostalo... I put do tamo, vi ćete usput videti ljude koji žive jako teško, koji žive... užasno. Sa druge strane, postoje ljudi koji su jednostavno srećni što žive tako i ništa im više ne treba. Vidjet ćete kako oni žive, kako oni kada im se sin ženi, tek onda nadograde sljedeći sprat, na primjer. Onda ćete vidjeti ljude koji imaju magarca, nemaju ni motor čak. Znači, oni dalje koriste magarca za vuču. S vremena na vrijeme ćete naletiti možda i na neki tuk-tuk, što je popriličan luksuz za njih. Tako da, sve to čini Egipat. I poslednja ekskurzija koja je meni bila najdraža, a to je pustinski safari. Ljudi, ja sam mislila da će ta ekskurzija da bude, ja samo da prođem, Ja sam znao će da bude dobro. Ajde, samo da to otkačim. Ali ja sam se tako lijepo provela. Nekako meni taj safari nije delovao ništa posebno, tu se nešto vozite tim nekim čudima po pustinji, bla bla, i samo to se završi, nešto mi to nije, baš mi nije delovao ništa spektakularno. Međutim, da smo imali najbolju hranu na ekskurziji, definitivno, najbolje spremljenu hranu na roštilju. Poprilično interesantna vožnja kvadovima po tom beskonačno ogromnom pustinskom prostoru, ne znam ni kako to da opišem, ali da, i ja sam se baš lepo provela i možda mogu da kažem da je to meni bilo jedno od ovih omiljenih aktivnih ekskurzija, naravno ako izuzmemo piramide. Da, i stvarno je bilo jako dobro, prvo se vozite tim kvadovima, onda imate prostor za fotkanje, malo ostanete tu negdje na sred pustinje, pa onda se, vozite se onim paukovima, tako, spajderom, ih tako neko zovu, onako kao dvosedma, ali isto za pustinju, malo sam vozio ja, malo Maja, tu smo se malo menjali, posle toga smo otišli na jedan program koji su oni priredili za nas, tamo smo i jeli ovu hranu koju je Maja malo prispomenula, rekla je da je bila jako dobra hrana, onako na sred pustinje se nalazi taj objekat i onako baš interesantno. A pre svega toga išli smo u Beduinsko selo, tu pušili smo šišu i kako se zove, vidjeli smo kako oni žive i naravno vidjeli smo i kamile koje su tamo poprilično lepo tretirane. Zadivljujuće nekako, mi nismo, ne idemo po takvim mestima i uglavnom izbjegavamo kada se dešavaju, kada se bilo što dešava sa životinjama, uglavnom to ili izbjegnemo ili ne želimo da dajemo prostor o tome, ali međutim te kamile su jako tretirane i ono što je mene iznenadilo, to je kada sam vidjela tu ženu koja bukvalno non stop grli kamilu, pa je mazi, pa je nešto kao priča, jer da, mislim, deca im trče tu okolo, a ona oko kamile sve, ali to ona radi onako sa strane, ne znam, baš sa strane, ne znam da li je iko to uopšte iz grupe cijele primijetio, ali meni je to bilo kao da li je realno da se neko tako ponaša prema životinji, koja bi generalno njima trebalo bukvalno samo da služi kao, eto, zabava za turiste, ali... Zarada. Pa da. Imate mogućnost da jašite kamilu, mi nismo, naravno, samo smo se slikali sa njima pored i jednostavno mi to jednostavno ne radimo, ne podržavamo, ne praktikujemo, ali i ne osuđujemo one koji to rade. Slobodno možete, ako im žele se popiti na kamilu, izvolite. Što se tiče tog beduinskog sela, tamo smo probali jedan hleb, pogaču koju je žena spremila za nas. Da. Kupili smo suvenire, ne znam da ste možda vidjeli onaj lančić koji sam ja kupio 3 evra, ti si uzela neku mast.
Nemam pojma, zašto je nešto kao za bolove, takođe 3 evra, sve što ste videli tamo košta 3 evra. Ovaj, tako da, jako je bila interesantna ova ekskurzija, to je bio naš posljednji dan pred sam polazak. Kada smo išli u Luksor, posjetili smo mesto gdje možete da napišete svoje ime hieroglifama na papirusu, a kada smo išli u Kairo, posjetili smo mesto gdje se prave njihovi eterični parfemi, to jest parfemi na bazi, na maksimalno prirodnoj bazi. I također, i kada idete u Luksor i kada idete u Kairo, možete da krstarite Nilom. To jest, to je kratka tura Nilom. Gdje je ekskurzija, pola sata traje. Koja traje jako kratko, ali vrlo interesantno što vam kažete kristalni. Da, bio sam ono nije. I to košta 5 eur. Da. Što se tiče Egipta i same Hurgade, mi smo definitivno obišli samo Hurgadu kada je letovanje i letovalište u pitanju. Nismo bili u Sharm el-Sheikhu, planiramo naravno, ali sada ćemo se, ovaj video će se baš fokusirati na Hurgadu. I ono što moramo da vam napomenemo, to je da je Hurgada poprilično veliki pojam. I da vi kada hoćete da izaberete hotel, vi morate da odaberete deo grada Hurgade gdje želite da se smestite. Dakle, kao što smo već napomenuli malo pre u videu, postoji taj deo Sahel Hašiš koji je nov deo koji se nama najviše dopao i koji je jednostavno napravljen tako najviše nekako turistički i gdje vi možete da jednostavno tu budete i to su kompleksi hotela, vi nemate potrebe da izlazite iz hotela, osim ako hoćete da idete do starog centra Hurgade, gdje također vi možete da se smestite. Dakle, tu postoje smeštaji, naravno isto tako postoje i resorti, ali vi kada izađete iz resorta, vi možete jednostavno da idete i da šetate po tim njihovim bazarima, nekim shopping centrima koji nisu ništa spektakularno u odnosu na to što mi imamo, ali možete da kupite ovako neke stvari koje su jednostavno njima, ne znam ja, ali prodaju tako raznorazne stvarčice. Naravno, tu su i šta, suveniri koje smo mi kupovali usput. Da, sve je bilo usput. Sve je bilo usput. Znači smo kupili 3. Jesmo, ostavim jedan dolar. Dakle, ovo su magneti, jedno ovako pakovanje, 1 euro. Znači, ovdje imate 3 magneta za 1 euro. Nama je Muhamed, koji je bio naš vodič tamo, lokalni vodič koji savršeno govori srpski, tačno nam je govorio gdje, kod koga, šta da kupimo. Ovo za ove stvari se on cen kao za cijelu grupu, tako da uvijek smo dobili odličnu cenu. Ovakve stvari su jako dobri, to će vam, ako budete išli sa odanom, isto Muhamed pokazati. 7 ovakvih stvari košta 5 euro. Znači, jako su dobri suveniri. Uz to ide i torba, ja sad ne znam gdje mi je, ali ne bitno. Znači, treba bude spakovano onakvu torbu, jako lijep suvenir. Tako da, eto, okvirno što se tiče cena. Zavisnosti naravno od toga gdje ćete se smestiti, najbolje vam je da u kontaktu sa vašim turističkim agentom razmotrite sve opcije, jer neko, na primjer, voli da ima korale ispred hotela, neko hoće čistu peščanu plažu. Dakle, sve to zavisi od dela gdje vi možete da se smestiti. U svakom dijelu postoje hoteli i apsolutno, mislim da je ovo stvarno jedna od destinacija gdje možete apsolutno da pokrijete apsolutno sve vaše želje i fantazije koje se tiču letovanja i godišnjeg. To sigurno, da. Još pogotovo ako volite recimo velik bazen i postoje hoteli koji imaju savršen izlaz na more, gdje je pesak, ali ima jako mali bazen. Da. Tako da jako je bitno da prvo svoje želje onako upakujete, da vama bude jasno šta hoćete, da to kažete agentu, kako biste našli najbolju moguću verziju za vas. Ono. Ali bukvalno možete naći ono što vama odgovara. Ako vam treba recimo hotel u kom nema dece, postoji ta opcija. Da. Znači, apsolutno treba prvo i da budete načisto sa sobom šta je ono što vam se dopada. Kao i za svaku destinaciju, ali stvarno u Egiptu možeš baš da biraš. Toliko ima hotela u ponudi da nemaš šanse da nećeš naći nešto za sebe, mislim, 100%. Da. Znači, možete da izaberete ili tu neku staru turističku zonu ili da se smestite tamo negdje blizu Nove Marine, ako vam to interesuje, ili da odete negdje u tu krajinu pa da se sklonite sa strane i da jednostavno budete u delu koji je Sahel Hašiš, kao što je Sahel Hašiš, tako da jednostavno sve zavisi od toga šta vi hoćete. Kretanje po Hurgadi, generalno i ove ekskurzije koje smo mi prolazili, krećete sa autobusom, dosta to se sporo idimo, stvarno dosta se putuje, na primjer 6 sati smo putovali do Kaira i piramida, 4,5 sata, skoro 5, smo putovali do Luksora, tako da naoružajte se, kreće se recimo ujutru u 1, da biste ujutru stigli tamo i tako, da sad ne davimo tim opcijama, ali stvarno spremite se ono za vožnje autobusom da biste vidjeli tako nešto, ali generalno vredi. Ako baš ne podnosite autobus onda, ali u svakom slučaju
popite koji dramamin i krenite do Kaira. Ugasite telefone pre nego što stignete, znači gledajte da spavate u busu i onda upalite telefone kada stignete tamo da biste mogli da slikate i snimate. Jer ćete... I da biste bili malo odmorni. Jer ćete potrošiti bateriju bez veze. Sada da odgovorimo na pitanja koja ste nam postavljali. Ima stvarno mnogo pitanja i u krajnjem slučaju ono mi je baš olakšalo. Zato što ovaj nikad ne znamo tako šta bismo vam ispričali, šta je vama bitno, šta nije, ovako smo odlučili da vas slušamo. U stvari, vi ste nas i poslali na ovo putovanje. Znači, kao i na nekoliko prethodnih i kao na ovo buduće koje slede, slušali smo ono što je vama interesantno, pišete nam svakodnevno. Hvala na tome. Sad ćemo polako da krenemo sa odgovorima na pitanja koja su bila više nego interesantna i možda neke stvari mi ne bismo uopšte ni videli ni razmišljali o tome da vi niste pitali, tako da. Broj jedan koje se jako često navljalo je da li je sigurno. Sigurno. Idemo dalje. Da, mislim, niko ne može da vam garantuje 100% sigurnost, ali možete da se šetate bez vodiča, možete da se šetate sami, jedino na što morate da prihvatite to je da će oni da vas maraju, da kupujete od njih. I to je stvarno jako dosadno, ali sigurno je, neće vam niko otimati stvari ili nešto slično. Sljedeće pitanje je gdje su ljudi, ovdje nije sezona ili nešto slično. Mi ne snimamo ljude, pogotovo ne po resortima. Dakle, ljudi su tu došli na odmor, došli su da se razgaće i nije sad već da mi idemo okolo naokolo i da ih slikamo za story da biste vi vidjeli da tamo ima ljudi. Stvarno je bilo dosta ljudi i to je, mislim, nije predsezona, ljudi inače idu u Egipat tokom cijele godine. Dakle, nije sezona jun, jul, august, nego je sezona tokom cijele godine i uglavnom su svi hoteli u kojima smo mi bili 70% bili popuni. Da, i kada pogledate isto rajsku plažu ili bilo koju drugu ekskurziju, nećete tu vidjeti ljude, to ne znači da ih nije bilo. Znači, na naše fotografije samo dodajte ljude, zato što mi uvijek nađemo neki mali kadar koji je nama dovoljno da uradimo fotku bez da se tu vide neki ljudi, jer prosto ljudi, ne možemo da imamo oko da pitamo ljude, je li ti to okej da se vidiš ili ne, tako isto i za video, tako da, verujte, tamo je već sezona, tamo se ljudi kupaju, uživaju, ali mi uvijek nađemo taj neki ugao. Tako je. Da li je more toplo? More je bilo negdje oko 20-21 stepen kada smo mi bili, tako da ljudi su se sasvim normalno kupali, što je mnogo... Čak i pre nas. Da, čak i pre nas. Javili su nam se, da. Tako da nije bilo pretoplo, ali sve od maja mjeseca pa do negdje oktobra, novembra kažu da bukvalno more gori i da može temperatura da dođe do 28-29 stepeni. Dakle, bit će vam toplo. Ne, to nemojte da brinete i sunce vam sigurno neće manjkati 100%, znači... Da. Tako da spremite se za ekskurzije, obavezno ponesite neke mazalice, kape, šešire da se pokrijete. Ovakve marame, sve će vam to trebati, verovali ili ne. I više ne od toga. Sljedeće pitanje je da li su vam tražili vizu. Viza je obavezna, vizu morate da uzmete na aerodromu. Možete da je platite na aerodromu, tamo košta 25 dolara. A ono što smo mi dobili kao neku insajdersku informaciju, to je da vi možete da odete u ambasadu u BG-u i da podnesete zahtjev za vizu. Sve to traje nekih 7 do 10 dana i da dobijete vizu po jeftinijoj ceni 12-13 dolara, tako nešto. To je neka insajderska informacija koju ste nam vi poslali, pa mi sad hoćemo da je podijelimo. Dakle, ali mi smo vizu uzeli na aerodromu. Ako i ne stignete, možete i da... Pa se pitanje, kad ćete spavati u Egiptu? Nikad. Nismo otišli tamo da spavamo, mi spavamo kad dođemo kući, kad se vratimo u Srbiju, tako da nismo spavali i drago mi da ste to primetili. Da li možemo da uporedimo njihove cene sa našim cenama? Pa vidjeli ste, rekli smo vam koje su cene za suvenire, ostalo apsolutno ništa posebno nismo kupovali, osim što sam ja na jednoj pumpi, ali to je pumpa, računajte kao bilo i bilo koja druga kod nas, platila 8 evra, one grickalice, pistaći i tako to. Dakle, eto, to je bilo nekih 250 grama je bilo 8 evra. Što se kafe tiče, kafe je bila 1 euro, 2 evra, sve zavisi od lokacije, ali manje više cene su skroz ok i mislim vrlo, vrlo jeftino. Ipak je to Afrika i oni tamo imaju jako nizak životni standard. Ali to ne znači da neće i ne žele da naplate turistima više. O tome ćemo na kraju za savjet.
Sljedeće pitanje je da li da idete na izlete preko agencije ili da idete na izlete sami ili sa nekom lokalnom agencijom. Što se tiče toga, mi smo uvijek za to da idete na izlet sa agencijom, pogotovo kada su ovakve zemlje u pitanju. Zašto? Zato što će vam vodič objasniti neke stvari, reći će vam gde da idete, šta da radite, čega da se čuvate, šta da pazite i gde da kupite jeftinije. Ja ću sada biti vaš vodič i odmah ću vam reći neke stvari koje su bile potpuno nenormalne i nismo tako nešto očekivali, ali nama je vodič ispričao. Pitanje je da li bi vam neko iz lokalne agencije to objasnio. Kada se stigne ispred piramide, okolo ćete vidjeti jako veliku gužvu, puno ljudi, uglavnom su to Egipćani koji su tu da vam uzmu pare. Ne da vam ukradu, ali da vam izvuku pare na najbizarnije načine. Evo samo dva. Prvi je da zatraže od vas telefon da vas fotografišu. Pogotovo koji ide neko ko je kao par. Da. Evo mogu ja da vas fotkam. Normalno nema gde da pobegne, to je čistina. Daćete mu telefon. Da bi vam vratio telefon, morate da platite 50 evra. Na primjer. Ili to, neće da vam vrati telefon. I to je još gore što su to uglavnom sitna deca. Da. Druga stvar koja je još bizarnija. Dobili smo jedan komentar da smo, kada smo rekli da su ljudi tamo naporni, kao da smo mi nešto loše rekli, kao da smo se mi nešto izdigli, kao da se spustimo na zemlju. Evo, pazite sada situaciju, pa vi sami procenite da li smo mi to nešto istripovali. Znači ovako, ponude vam da se vozite na kameli. Vi to prihvatite, pogodite cenu recimo 10 evra, on krene sa vama, ode ti za piramide i on neće da vas pusti sa kamile ako ne platite 50 evra. Može da vas ostavi ceo dan da stojite, to jest da sedite na kameli, kamela je prilično visoka za starije ljude, apsolutno nemoguće da siđete sa nje. Da. I sad vi nama recite da li smo mi nešto preterali ili oni stvarno jesu naporni. Ovaj vid, apsolutno, je ovo najgora stvar koja može meni kao turiste da se desi i koju ne pozdravljam i koju osuđujem. Znači, apsolutno, mene ne zanima koliko vi loše živite, ne možeš tako se ophodiš prema nama. Odmah da vam kažem, znači ja to ne podržavam i baš me briga da li imaju ili nemaju, ne možeš da, na taj način da iznudiš pare turista. To je to. Tako da pazite se, pamet u glavu, držite se grupe i bit će sve ok. Da. Sljedeće pitanje su uglavnom tiču cijena hotela i smeštaja. Vi kada idete preko agencije, cijene su uglavnom sa prevozom i smeštajem od 1000 evra pa na gore za dve osobe. Dakle, to je u pitanju all inclusive usluga gdje vi dobijete apsolutno sve tokom dana i sad ono što se naravno razlikuje, to je hotel i usluga koju ćete dobiti u hotelu. Ali dole smo vam odabrali tih pet, top 5 hotela i za medeni mjesec i ovako koje možete da izaberete, koje su ponašali preporučenje. Preporuci ono top, top, top i najbolje. Sljedeće pitanje je, je li istina da je voda toliko zagađena da se ne mogu ni zubi prati sa vodom iz slavine? Mi inače kada putujemo izbjegavamo da pijemo vodu sa česme, taman da čujemo da je ne znam nekoliko ispravna, iz razloga što mi jako često putujemo i što generalno naši organizmi ne bi mogli da se izbore sa svim tim promjenama, pH vrednosti, što nešto, kamenca, ne znam, to su ogromne razlike, ogromne oscilacije, tako da mi to inače ne radimo. Čak i kada peremo zube, to radimo sa flaširanom vodom, to je prosto naša praksa, tako uvijek radimo i nikada nismo imali stomačnih problema. Mislim da vam, ne znam koliki je sad stvarno problem, 2-3 gutlje da uzmeš iz flaše, mislim kada opereš zube, ali je definitivno sigurnije i nemojte piti vodu iz česme. Nikako. To je to. Iako oni piju, vidjet ćete na stajalištima, oni stvarno piju tu vodu, vi nemojte da pijete jer ta voda nije prikladna za naš organizam, nije ono što smo mi navikli. Da. I u svakom slučaju neće vam biti problem da ispirate vodu usta flaširanom vodom, zato što ćete dobijati vodu u svakom. Da, jer je koncept all inclusive. Dalje. Koliko se čeka na vizu kada sletite i koliko traje let za Hurgadu? Let do Hurgade traje 3 sata i 30 minuta plus minus 10 minuta. Na vizu se čeka, zavisi od toga koliko aviona sleti u tom trenutku. Da kažemo pola sata. Možete čekati pola sata, možete čekati 5 minuta, ali u svakom slučaju ako idete na primjer preko aduana, vi odete do njihovog šaltera i oni će vam dati vizu za jako kratko. Neko će vam pokupiti pasoše, sve zajedno novac, otići na šaltere, uraditi sve to za vas, vratiti vam pasoše i nastavljate dalje.
da li važi priča da treba podmititi sobaricu i recepcionera? Mi nismo podmićivali apsolutno nikog, ne morate to da radite, treba da im ostavite ponekad bakšiš, oni imaju te kutice tip box gde vi ubacite s vremena na vreme bakšiš, ako vam je neki konobar bio prema vama strava tih 10 dana, zašto mu ne biste ostavili neki dinar, uzmite u obzir, to jest evro ili dolar, sve jedno, uzmite u obzir da oni tamo mogu da rade za 75 evra za mesec dana. Dakle, 75 evra za mesec dana. Pa, sad vi vidite da li je... Daleko da je to od mita. Mislim, nije to mito, to je ipak jednostavno... vaša dobra volja, mi uvek ostavimo nešto, tako da... O izletima smo već pričali. Kakva je temperatura i da li može da se izgori? Može, meni se nosa ljušti jer se nisam na 25 stepeni, mnogi ljudi su pogoreli, videli smo Nemce koji bukvalno sijaju na aerodromu, znači ljudi ona crvena boja to nigde. Znači, kao Patrik. Strašno. Mažite se i moja preporuka je faktor 50+, kad god da idete, gde, znači od juna do novembra faktor 50+, nemojte koristiti one mackalice za potamnjivanje, džemove i sve ostalo, jer stvarno možete napraviti sebi horor. Prejako, prejako je zračenje. Koliko para poneti, može li viza da se plati u evrima? Vizu možete da platite u evrima, možete da je platite u dolarima, a što se tiče novca, zavisi od toga što planirate tamo da radite. Potrebno... U principu vam neće trebati ništa. Da, jer imate all inclusive. Svaki put kada krenete na ekskurziju, vi uzimate doručak, znači naručite doručak naš, da u hotelu, dobijete oko kutiju sa svim što vam treba tokom dana. Znači dobijete vodu, sok, neku jabuku, pomorandžu ili tako nešto, grickalicu, 2-3 sendviča, tako da tu nećete trošiti pare na hranu. Uglavnom svaka ekskurzija uključuje neki ručak negde. Jedino ako volite suvenire, dodatno se normalno plaćaju fakultative, odnosno te izleti i ekskurzije, kako god hoćete. Pretpostavljam da to možete platiti ranije u agenciji pa da ne razmišljate o tom novcu, proverite tu mogućnost, pretpostavljam da je moguće. Tako da to je to i vizu što plaćate. E sad, ako volite da trošite, da kupujete suvenire, ako ste običali svakom po nešto, ako opet odvedete recimo po 10-20 eura po osobi da kupite nešto vredno, šta ja znam, onda će vam trebati toliko para. Mi generalno to ne radimo, tako da sa vrlo malo keša, ajde tako da kažem, gotovine, vi ćete se lepo provesti za 10 dana jer vam sve uključuje. Nemate generalno gde da trošite, osim ako nećete da idete u shopping i na primjer da kupite ovako ove marame koje su... 3 euro, da. 3 euro. Da li ima lepog plićaka za decu? Generalno skoro 99% hotela je prilagođeno. Deci imate dečje bazene, prilazi su uglavnom postepeni, dakle imate peščane plaže za decu. Mislim da nismo videli ni jedan hotel koji nije za decu. Tako da... Da li ima turista sa bebama? Ima. Jedino što naravno morate paziti na te temperature, ne vjerujem da bebi može prije 40 stepeni, ali ako se lepo uskladite, na primjer idete prepodne na plažu i predveče, sasvim lepo možete da funkcionišete. Da li su svi hoteli ove tako uređeni, da li odskaču jedan od drugih što se tiče izgleda i to naravno da odskaču, da uglavnom koliko para toliko muzike. Imate ovih pet, opet kažem, znači dovoljno vam je od tih pet odaberite i ja da nećete pogrešiti, tako da. Ali generalno nisu svi uređeni, stvarno postoji tu i stari hotela koji su, ne znam, i od tog peska i od svega što se dešavalo, jednostavno propadali, tako da ima razlike. Kada je najbolje ići u Egipat? Sada, u aprilu ili kasnije? Zavisi od toga šta stvarno hoćete da radite. Ako hoćete da idete apsolutno na sve ekskurzije, april, maj i kasnije tamo verovatno oktobar, novembar, mislim da je to idealno. Oni imaju jako malo kiše, tako da nemojte uopšte to da vas brine. A ako hoćete na ono full letovanje da pregorite, onda su to jul i avgust, naravno. Možda i septembar, verovatno, da. Pa, da. Kada je van sezona? Tu van sezone nema, kao što sam vam sada rekla, apsolutno i sada kada smo mi bili u aprilu je više od 70% kapaciteta svih hotela bilo popunjeno, jako puno turista ima, nećete se toliko sretati, ali kada idete na ekskurziju vidjet ćete u stvari koliko tu ljudi. Da, naših ima jako puno, znači iz ljudi iz Srbije, iz Hrvatske, Bosne. Kako im je hrani, kako izgleda all inclusive aranžman, šta se obuhvata? Obuhvata sve živo što vidite, možete da jedete, da pijete koliko god hoćete. Svim što postoje neki restorani koji su u okviru hotela, da kaže neki gala restorani, gde vi recimo dobijate po
po aranžmanu, recimo 10 dana ste tu, dobijete jednu večeru besplatno u tom restoranu, generalno vam je sve ostalo pokriveno, voda, voće, sladoled, sve, mislim... Sve zavisi od hotela i vi ćete uglavnom dobiti satnicu, kad šta, da. Gde možete da probate da jedete, uglavnom ne, svuda postoji i bar na plaži, postoji i snack bar i tako dalje. Nekoliko restorana, nije kao u Turskoj, stvarno nije kao u Turskoj, mislim, pa nije, se poredi, naravno, ali je dosta dobro, stvarno je dosta za dobro. Za taj novac, fantastično. Stvarno fantastično. Pitanje, da li su bili ljubazni prema vama na putovanju? Što se tiče agencije, kao što smo rekli, naravno su bili ljubazni, mislim, agencija je to da biste se vi ponovo vratili, da biste vi ponovo išli preko njih. Vodič je bio fantastičan. Što se tiče ljudi koji su tamo, već smo objasnili, oni žele da zarade, njima je bitno da zarade i to je Afrika, nemaju standard dobar, ne žive tako lepo kao što to izgleda u svim ovim hotelima. Jednostavno, oni moraju nekako da zarade i naravno da su naporni. Da. Što se svega ostalo tiče, nismo imali nikakvih neprijatnosti, u hotelu su jako bili ljubazni, znači... Svi pričaju engleski, da, nemački, pričaju ruski, tako da apsolutno što se tiče komunikacije neće biti problem, čak i srpski, ima dosta ljudi koji pričaju naš jezik, tako da možete lepo se sporazumete, ali kad imate taj all inclusive, slabo, šta neće biti jasno, mislim da ovete tu satnicu, tačno znate gde šta kad je otvoreno, tako da stvarno, apsolutno nećete imati nikakav problem ako se odlučite za Egipat, definitivno. Kada će biti na redu Abu Simbel, to o tom potom, kada bude potom bilo, bit će na redu, naravno, kada bude bilo, čućete, gledat ćete vlog i sve ostalo. I manje više pokrili smo sve što ste pitali. Većina ljudi se brine da li je ok za decu, već smo vam rekli, 90% hotela ima fantastične i tobogane i male bazenčiće za decu i sve ostalo, tako da nećete morati da ostaviti decu u sobi ili ne znam ja šta. Znači, stvarno je prilagođeno deci i oni sami imaju jako puno dece, mislim, ne bi bilo normalno da... Da. Razumete. E sad, pitanje koje definitivno se ponovilo jedno 1000 puta, to je virus, stomačni virus. Mi nismo imali ni jedan problem. Ali, kada idemo u ovakve zemlje, mi ne da vodimo računa šta jedemo, nego još plus trudimo se i da se zaštitimo. Počeli smo pre putovanja da pijamo aktivni ugalj, tokom putovanja smo pili aktivni ugalj, oni u kapsulama. Pa ne znam se. Da, tu negde. Tu je negde. Evo, to je aktivni ugalj bez kog mi ne idemo nikako u ove zemlje, u stvari nigde, ali u ove zemlje pogotovo. Da, trudimo se da uvek nosimo aktivni ugalj, ne trudimo se, nego ga uvek imamo. Da. I ja ga uvek imam u torbi i u slučaju da nešto, znači on se popije po, bukvalno... Četiri kapsule dnevno, dva puta po dve. Ove, mi smo pili po jedno, da. Zato što nam je organizam naviknut na to, a sad vi možete da pijete više. Naravno da ljudi imaju probleme, jednostavno postoje ljudi sa slabim stomakom, postoje ljudi recimo koji, kao što sam već rekao, vole da probaju sve i svašta, to obično nije dobro za stomak, nije dobro za organizam, znači nije nužno u pitanju virus. Ono što je jako bitno to je da obavezno imate polisu osiguranja, znači putno zdravstveno osiguranje je obavezno kad idete u Egipat, nikad ne znate šta može da se desi i stvarno, znači jednostavno morate da ga imate, daj Bože da tu polisu ne iskoristite i da se vratite i da je bacite, ali morate da imate. Mi nismo imali apsolutno nikakvih problema i jako mi je drago što i kada smo kretali u Egipat, pa mi smo imali onako neku dozu neverovanja da će sve biti ok, zato što toliko smo se naslušali toga da jednostavno kad odeš u Egipat ti moraš da budeš bolestan. Da, pa to je ne kao moraš neki faraonski virus, ne, ali apsolutno, ne mora da nikakvi... znači, ljudi koji su išli sa nama na ekskurziju, apsolutno nikom ništa nije falilo. Tako da nemojte da slušate da morate da se razbolite, da svakog mora da zakače. Ništa ne mora, znači ne morate da se razbolite i ako razmišljate o tome da ćete se razboliti, naravno ćete se razboliti, ali ako se fokusirate na to da vam bude lepo... Biće vam lepo. Ovo sada grmi? Lepo. Da li će to opasti kiša? Lepo. Ja mislim da smo pokrili sve što smo mislili. Vama hvala što ste
tu. Hvala vama svima što ste na kanalu, hvala vam što pratite ono što radimo i hvala vam što putujete sa nama. Nadam se da uživate borupola koliko uživamo mi. Da. I nadam se da smo neki od vas inspirisali da krenete u Egipat i pišite da nam dole. Se vratite, jer znamo da ste mnogi bili odavno, pisali ste nam na Instagramu. Bilo bi lepo da se vratite da vidite kako sada izgledaju ti resorti, jer stvarno se trude, stvarno renoviraju. I da, još jedna stvar, nikako da kažemo, to je u vezi interneta. U nekim hotelima ćete imati internet u sobi, u nekima nećete imati samo u lobiju. To je zato što oni svi čekaju neke raznorazne dozvole da bi mogli da pokriju ceo hotel. E sad, šta da vam kažem, kako god, šta god, možete da kupite tu karticu. Ili idite isključiti se s interneta. Objavit ćete slike kad se vratite, ako ne radite ovo. Da, tako da, to je to. I da još jedna stvar da kažem, znači, tako stignete do hotela, vi ćete da vidite nenormalno puno pustinje. Vi ćete u fazonu, ovi nas zezni. Kako je osivilo? Mi nikad nigde nećemo stići i onda samo jedan put vam se pojavi. Resor. Yes. Kao Fata Morgana. Da. I ovim ćemo završiti ovaj video. Opet vam obećavamo da nas pratite u narednom periodu. Ako niste, obavezno se pretplatite na naš YouTube kanal. Kliknite subscribe za 2 dana, novo putovanje, kada se vratimo. Idemo u Kapadokiju. Ne znam da će ovdje staviti. Naravno da će mi staviš. Ovi će ljudi da gledaju dok mi budemo bili u Kapadokiji. Dobro, eto, Kapadokija! Vidimo se u Kapadokiji. Vidimo se Hvala puno, ljudi. Na nekoj sljedećoj destinaciji. Ćao! Ćao!